Evo me dolje na mulu. Da, evo gledamo mošuna. Nije niko uvatio mošuna, ali sad ćemo ga uvatiti. Tu je. Ima Viktor Josti, evo Raka nosi sada. Vrijeme je odlično, sunce sad izašlo malo, a sinoć je padala kiša cijelu noć, mokro je sve još, ali nije sad sunce izašlo. Nisam gledao. Zadnji put je bila puna kad sam bio. Da. A zatvorit ćemo, a sad je gotovo, sad neće se ništa dogoditi. Pa vidjeli bi da se prelilo. Vidjeli bi da se prelilo, da. A gdje se tamo su pili? Kod nas doma. A kod nas smo pili tamo bez veze. Neke pive i to ti je to. Ne vidio on to jebat. Ma, on spava. Vrag. A nego što je? Evo ga, vidi ga. Je. Ubi ga je jebot se. Ništa. Janjca ako ga ulovimo sada. Idemo u janjce sada. Da, ovo psa, ali babo koplje. Da. Opet ga neće. Je. Neće kuć da se će pa kako treba. Bravo. Ali uče je, brate, što? Da. A ne znam, nije mošno ga večeru. Ne možeš ga ovako friško gajati. Treba porediti. Ajde. Evo te neće krepa. Je. Trebamo ovo sići, ove živice ovdje. 8. Da. 8,5, da. Dobro. Evo za belije. Da. Ajde, trah. Ajde. Mošu. Vlažno. Očišćamo se Ovce vole vlažno. Ja volim da mi je vlaga. Evo kada je suša. Suho kabarut. Bogati. Sad ga pokupio ovaj pjađa. Ovo treba kupit stari. Izgleda se, ne. Tri lopate. Lopata ti je, da. Čaj! Znači to je dirišeno, Ajmo. Ćao, neće do tamo pa da popio. Stari, sad bi te rekao. Odratna. Kad ćemo bažirati srno. Bažirati Italijani. Tu majko je okupatorsko, a? Ni kapi uja okupator. Kapi. Riga će paziti, ja ću ga zakratiti. Ja ga sad vidim. Isto mu je. Kada mojem kući, ja sam se mori. I ti ću samo pivo, ne daj. Boj. Da bolje imam se piva.
Evo ga. Evo ga. Skoro. Jao. Evo ga. Aha. No ti tako. Sad ću. Jači. Jedna ona ključ. Nosno sam da. Laki sam. Daj sam. Daj, moram tamo činjaš na ovo. Moći malo, što ćeš nam drugi? Još je spušten. No. Kako ovo dobro da je? Jesam, neću, ma ovdje ovaj je bitan. Tamo će ostati uzak kuš, ovaj je bitan, ne mora izvući. To je. To je sve pogriženo. I ovo mala je zagrizla. Ovo je mala šporka pa nitila. Sve. Sve pogriženo. Čovjek, kurac. Znaš kako je? Aj, ne. Aj, napaliti na puta. Šta je ovo ne? Da. Hoće. Ako ne bi će kiselo i gotovo. I nož mi niste upravo. Kiselo me nose stavili u režeta, je fancy kuhare. Sam ja to pustja neka malo kuha, Mora tako kuhati. pa ćemo ga pokuha. Da, sad neki sebe. Čak kiselo. Ma smadera, po kiselo bi. Ima kiseli smo radili. Niki Jeremović, Zlatni dečarci, Zlatni dečarci? 7 mladih, Sanjavice, 7 mladih. Mišo Kovač, I 2 stara su bila, isto su sa Zlatni akordi, 7 njih. Original Znači, bilo ih je- Extended Collection, Istočna Kraja 1 i 2, Bilo ih je 9. zbirke izdanja Jugotonovih igara iz 60-ih, glazbeni su spomenar, vrijedan svake pažnje. 7 i 8 nego 9. Predstavljamo vam izdanja Parni valjak, Original Album Collection Volume 1 i Volume 2. Ja bi stavio malo vode stari. Neka pokuha prvo. Jer će i poslije riža stari pokupiti i... Znaš... Stavit ćemo mi još voda nego što pa, samo neka pokuha. Aha. Neka malo. Može. Tako je. Da. Zamisli život u ritmu muzike za ples. A to ima 2 zrna. Dobre vibracije. Ne mogu više ono. Skuhan sam se, Naći ćete na albumu Kuhanje na pari takozvano. Pjevajmo do zore, pjevajmo uz jutro. Hoćemo staviti šarmila malo. Sad ću. Nezgodno je to, a što sada? Da ne znam. Ja sam pojiš trud, ali briga me. Tako je. Jabuke. Dobro, tebe boli kurac još pol ure. Da. Ali definitivno prijaviti se da govorite što ćemo. A misliš što ćemo, znamo svi što ćemo. A ne znamo To što je ćemo poznato piti. svima. To ne znamo. Što ćemo, što? Noć je na vratima. A već ne vidim. Ništa ne vidim. A kako moraš vidjeti po ovome mraku?
Ne znam, je li ovo uopće moja mrža, kurac? Možda i ne. Možda se krivo uzeo. Treba ići po postoje. Ajmo tamo pred milijunima ljudi. Oh, ki je sve ovo gleda. Jebenti.